Dobroveče. Nedelja je počela baš onako kako su meteorolozi obećali. Sunčano i prijatno toplo za sam kraj novembra. Ipak, oprez nije na odmet nikada su putevi suvi. Pre nešto više od sat vremena, kod Kule Nebojša u Donjogradskom bulevaru, jedno vozilo se prevrnulo. Vozač je izgubio kontrolu i za sada neutvrđenih razloga. Ekipe hitne pomoći prevezle su ga u urgentni centar. Sada je saobraćaj u tom delu grada normalizovan. I kako upravo saznajemo, na Ibarskoj magistrali, na skretanju kod Garden centra, dogodila se saobraćajna nesreća, sudarili su se kamion i putničko vozilo. Tri osobe su povređene, uviđaj je u toku. Saobraćaj se obavlja nesmetano. To su informacije za sam početak. Danas u Beogradskoj hronici gledate još. Zašto pacijenti u jednom beogradskom domu zdravlja u toalet mogu samo uz ličnu kartu? Kako su jedna Beograđanka i njena zmaj devojka osvojile prvo mesto na međunarodnom takmičenju u izradi ukrasa za tortu? Hoće li zbog posebnih mera bezbednosti u vreme samita OEBS-a život Beograđana biti drugačiji? I sada sasvim drugačija slika. Dakle, ko bi rekao da posle onakve prošle nedelje panorama Beograda u kasnim popodnevnim satima može baš ovako da izgleda? Da podsjetimo još jednom, prognostičari kažu i narednih dana temperature do 14 stepeni. Dakle, sunce će u ovoj nedelji pobediti oblake. Lepa slika Beograda danas, a uprkos tome još samo mesec dana smo u staroj godini. Praznična novogodišnja atmosfera se već primećuje u našem gradu. Okićeni su već pojedini delovi grada, na Trgu Republike već se postavljaju i novogodišnji kiosci. Naša Sunčica Orašanin nalazi se na licu mesta. Sunčica, kakav program se ove godine priprema? Za kalendarsku se ne zna, ali turistička zima u Beogradu trajeće tačno 40 dana. Ovde na Trgu Republike u toku je postavljanje takozvanih zimskih kućica. Od 5. decembra zasijaće i novogodišnja jelka, a od 16. decembra imaćemo prilike da se oprobamo na ledu. Nadamo se samo na onom veštačkom. Dva klizališta biće postavljena u našem glavnom gradu, na Trgu Nikole Pašića i na sajmu. Osim toga, biće organizovani mnogobrojni koncerti za mališane, ali i za starije sugrađane. 30. i 31. decembra takođe će biti koncerti u Beogradu i za sada se ne zna ko će na njima nastupati. Takođe, Beograđani će imati prilike da uživaju u mnogobrojnim predstavama i radionicama. Sve u svemu, organizatori kažu da će Beogradska bajka trajati do 13. januara. Kako smo saznali u turističkoj organizaciji Beograda, prošle godine u vreme novogodišnjih praznika naš glavni grad je posetilo 70.000 posetilaca koji su u Beogradu potrošili čak 6 miliona evra. Utobus očekuju da će ove godine u decembru i januaru Beograd posetiti između 90.000 i 100.000 turista. Toliko za ovo uključenje sa Trga Republike. Studio. Hvala ti, Sunčice, na uključenju. Danas je u specijalnom sudu održano pripremno suđenje francuskim državljanima optuženim za učestvovanje u otmici dvogodišnje Maše u martu ove godine u Beogradu. Francuskinje su se izjasnile da nisu krive i najavile da će svoju odbranu detaljno izneti na početku suđenja koje je zakazano za 14. i 15. decembar. Prvo optuženi Sebastian Branchoux-Michel rekao je da ne želi ponovo da iznosi svoju odbranu. A oko 450.000 vlasnika nekretnina u Beogradu s nestrpljenjem je očekalo današnju sednicu Skupštine grada. Odbornici su raspravljali o smanjenju poreza na imovinu. Domaćinstva koja imaju starije objekte iduće godine će plaćati manji porez na imovinu, odlučili su gradski odbornici. Grad će izmeniti i granice pojedinih zona, pa će žitelji delova Čukarice, Novog Beograda, Zvezdare i Surčina u buduće biti u niže rangiranoj zoni i plaćati manji porez na imovinu. Ova odluka izazvala je oštru polemiku za govornicom. Još jedno lažno predizborno obećanje neće dovesti do manjeg poreza, naprotiv. Kada smo pitali da li će u budžetu biti predviđena veća masa
kada je u pitanju naplata poreza na imovinu, oni su rekli hoće. Kako je objasnio gradski menadžer Goran Vesić, grad je pokrenuo inicijativu za promenu Republičkog zakona za plaćanje poreza na imovinu, što će omogućiti da se poveća broj zona i uvedu dodatni kriterijumi. Mi smo povećali stopu amortizacije sa 0,8 na 1%, to je maksimalna stopa amortizacije, to znači da će oni građani koji žive u starim kućama imati niži porez na imovinu, a zavisno od starosti kuće, to znači može da ide do 4%, zavisi kako gde. Sva beogradska domaćinstva će u narednih 10 godina imati priključak na vodovodnu i kanalizacionu mrežu, a za tu namenu biće izdvojeno oko 575 miliona evra. Predviđeno je strateškim planom koji su usvojili odbornici Gradske skupštine. Kako je rekao gradonačelnik Siniša Mali, cilj je podizanje kvaliteta života beograđana i standarda komunalnih usluga. Odbornici su većinom glasova usvojili standarde koji propisuju novi izgled kioska u prestonici, ispred kojih u buduće neće stajati frižideri za sladoled i piće. Uvode se standardi za izgled trafika, što znači da će postojati samo jedan tip na teritoriji grada u različitim veličinama, među kojima će najveći imati 10,5 kvadratnih metara. Odbornici DS-a zatražili su da se raspišu izbori za gradsku opštinu Mladenovac. Zagovornicom su izneli sumnju da je propuštanjem roka za raspisivanjem izbora učinjeno krivično delo. Predsjednik Gradske skupštine naglasio da će izbori u Mladenovcu biti raspisani kada i ostali lokalni izbori. Naredna sednica Gradske skupštine zakazana je već za 7 dana. Tada će se na dnevnom redu naći i kriterijumi na osnovu kojih će se beogradskim opštinama dodjeljivati novac iz budžeta. Također biće rasprave i o planovima poslovanja javnih preduzeća u 2016. Evo vidite sada ovu propusnicu. Dakle, još samo jedan dan deli nas od početka značajnog međunarodnog događaja. Predstavnici 70 država srešće se u Beogradu. Gost Hronike je Veljko Dalović. On je generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova. Dobroveče, dobrodošli. Ovo je vaša propusnica. Da. I ova propusnica znači šta? Ja pretpostavljam da ovo je jedini ulaz. Pa, ako niste, naravno, u obezbeđenju. U areni i na mestima svih dešavanja, ovo je jedina ulaznica. Znači, prosto, to je nešto što je i, ajde ne kažem, pravilo i standard, nego i posebno bezbednosno važno, tako da će svi oni koji po raznim osnovama budu imali akreditacije i prošli, a prethodno prošli provere, moći da pristupe svim dešavanjima, da li je to u areni, da li je to u Palati Srbija ili nekim bilateralnim susretima koji mogu biti organizovani nekim drugim mestima. U svakom slučaju, nivo organizacije i bezbednosti je tako podignut na visok nivo da on apsolutno isključuje mogućnost bilo čega, da kažem, uslovno nekontrolisanog, i to je veoma važno i zbog velikog broja učesnika, veoma važno zbog trenutka u kojem se organizuje jedna ovako velika konferencija. I sad ste sami došli na ono što sam htjela da vas pitam. Velika šansa, ali i veliki izazov. Odavno se nije dogodilo da se neki summit OEBS-a održavao, pa da tako kažem, u ovako napetoj atmosferi kao što je sada. Koliko to utiče na mere bezbednosti koje će biti u punoj snazi? Pa, činjenica je da ukupna dešavanja i bezbedonosni neki ozbiljni incidenti i problemi koji se desili u poslednje vreme i neki odnosi koji su i među pojedinim državama, a koje su i učesnici ovo skupa, su zahtevali da mi kao domaćini, kao zemlja koja je zadužena za kompletnu organizaciju, povedemo računa o svim tim aspektima. Mere bezbednosti su bile dobro pripremljene, podignute su sigurno na nivo koji zaslužuje aktuelan trenutak, koji zaslužuje događaj. Angažovane su svi resursi koji su prepoznati kao neko ko može da bilo koji segment bezbednosti, ali i organizaciono što je moguće bolje uradi. I za, znači, praktično do malo pre 1519 delegata, koliko je to sada prijavljeno, i 45 ministara spoljnih poslova koji su potvrdili učešće do sada, uz učešće delegacija Ruske federacije koju predvodi gospodin Lavrov i američke koju predvodi državni sekretar gospodin Kerry. To je jedan skup koji je izuzetno važan, izuzetno ozbiljan. Nadamo se da će sva dokumenta koja na skupu budu doneta, odnosno i usaglašena, pomoći da se prevaziđu i mnoga ukupna bezbedonosna dešavanja, ali i neka druga pitanja o kojima će sigurno na konferenciji raspravljati, i zato konferencija počinje sutra, preko sutra. Ta dva dana će se raditi na
ozbiljnim pripremama dokumenata. Treći i četvrti je konferencija ministarskog nivoa, odnosno šefova delegacije, gde će se usvajati zvanična dokumenta. Tako da očekujemo da u ovom redovnom delu posla bude mnogo onih susreta i mnogo dešavanja koja će pomoći da se u ovom trenutku Srbija kao domaćin koja ima... Pokaže dobro. Tako. Koliko će mere bezbednosti su zaista vrlo ozbiljne, koliko će to uticati na život Beograđana, posebno onih koji žive oko Arene? Pa, trudili smo se, odnosno bezbednosne strukture, a i organizator sam, trudili smo se da je što moguće manje otežamo bilo šta što se tiče ljudi koji žive u neposrednoj areni i uopšte u gradu. Znači, mesta događanja su odabrana dosta pažljivo, gde u suštini najmanje i tih bezbednostnih i rizika ima, ali i bezbednostnih ograničenja. Međutim, ono što je izvesno, to je da i te posebno restriktivne mere u pojedinom trenutku će biti svedene na najkraću moguću meru i na najkraće moguće puteve. Dakle, da što je moguće manje, to osete Beograđani. Apsolutno, mi ne želimo da Beograđani zbog održavanja konferencije imaju bilo kakav smanjeni uslov, da ga nazovem komfort, nego želimo da imaju novi kvalitet. S time da je to prosto ovih preko 1.500 ljudi koji su do sada se prijavili, preko 500 vaših kolega novinara i ostalih učesnika, da jednostavno oplemene jedan život grada Beograda, da Beograd njima pruži ono što ima. E sad sami kažete oplemene. Hoće li učesnici samita imati slobodno vreme? I šta to znači? Da li će oni imati obezbeđenje i kada privatno, ukoliko imaju to slobodno vreme, odu u grad? Ili je to zaista njihovo slobodno vreme i kako ste to zamislili? Pa mi smo kompletan konferenciju i sva dešavanja tako koncipirali da tamo gde mora da bude obezbeđenje na tim skupovima koji imaju oficijalni karakter, da li su to prijemi, da li su to neki kokteli, da li su to neke večere, to je... Ali učinili smo sve da stvorimo turistička organizacija Srbije i turistička organizacija grada Beograda su neko ko je u dokumentima, odnosno prospektima koji se nude ponudio i taj deo života slobodnog u kojem će oni moći bez posebnih ograničenja, sem naravno ličnosti visokog nivoa za koje mora se obezbedi nivo zaštite i oni stvari će biti slobodni, omogućit ćemo slobodno kretanje, ponudili smo im sve ono što Beograđani dobro znaju, i splavove, i skadarliju, i mnogo sadržaja. Mislim, na kraju treba da vide. Pa normalno, pa mislim, mi želimo da odavde ponesu i one utiske kakvi stvarno jesu, kakva je Srbija, da ponesu utiske i da konferencija bude uspešna, da su doneti značajne dokumenta, ali da prosto ono što svi kada dolaze i u bilo kom sastavu, nivou ili kao delegaciji ili kao neko kao turista ponesu da Beograd stvarno i Srbija ima šta da ponudi, šta da pokaže i tu toplinu i tu širinu koju imamo. Ona vrlo često ljude koji dođu na ovakva mesta ovako zaokupira i utisci su krajnje povoljni. Moram da se vratim na samit. Posle obaranja ruskog aviona, ovo je, dakle, pa da kažem, prvo mesto gde će se sresti, gde bi mogli potencijalno da se sretnu ruski ministar i turski ministar spoljnih poslova. Ili imate li tu informaciju da li će se sresti? Kako je to organizovano? Konferencija ima svoj tok koji je tok organizacije svih konferencija. Ima mogućnost bilateralnih susreta koje apsolutno strane same dogovaraju. Mi kao dobar domaćin nudimo sve apsolutno uslove da ih organizujemo. Obezbedili smo vrlo kvalitetne prostore za bilateralne susrete. Obezbedili smo sve ono što ukoliko se napravi taj nivo kontakta i spremnosti da u Beogradu mogu da na svaku temu, da svi učesnici među sobom razgovaraju, da se svi osjećaju onako kako i zaslužuju, da su svi nama jednako važni, da su svi jednako bitni i da svaki susret bilateralni, da li je to nivo bilateralnog susreta koji možda nastane na nivou eventualno, ovako kako ste rekli, kontakta predstavnika ruske i turske strane ili neki drugi. Ima još puno konflikata gde se kroz OEBS može mnogo toga rešavati. Mi smo neko koji je apsolutno otvoren za sve to. Otvorili smo pultove, znači gde se svaki bilo koji bilateralni susret može nama najaviti, mi ćemo ga organizovati i to je nešto što očekujemo i želimo da se u Beogradu i takvi kontakti naprave i želimo da Beograd u stvari bude neko ko će i
neka od tih pitanja pokrenuti da u pozitivnom pravcu se razvijaju i da se traže neka rešenja. Ja bih voleo i mi bi voleli kao organizator da se mnogi od konflikata ovde počnu rešavati ili reše. Globalna je to politika. To ćemo da sumiramo posle samita. Za kraj moram da vam postavim jedno pitanje. Vi ste bili u našem pregovaračkom timu u Libiji, vratili ste se zbog samita u Beograd. Pregovarali ste oko naših ljudi zaposlenih u ambasadi koji su oteti. Imali tu nekih pomaka? Pa ono što je izvesno to je da je Libija jedna zemlja u kojoj u ovom trenutku ima dosta tih, aj uslovno da nazovem, neću ih nazvati podela, ali raznih grupa, raznih zvaničnih, nezvaničnih, formalnih, neformalnih vlada i ostalih koji upravljaju delovima Libije. Ja sam bio neko koji je po nalogu ministra i po dogovoru sa predsjednikom gospodinom Vučićem, predsjednikom vlade, pošao i prošao, znači, jedan značajan krug razgovora sa ljudima koji objektivno i kvalitetno čine nekog u tom trenutku na tom prostoru gde su nestali, odnosno kidnapovani naši službenici, odnosno naši državljani, vrše aktivnu vlast. Razgovarao sam sa predstavnicima svih nivova struktura i bezbedonosnih, ali i onih koji sebe predstavljaju paralelnim organima. I opšti utisak i opšte uveravanje je prvo da su oni neko ko je pružao uveravanje da će ovaj problem biti pozitivno rešen. Oni su angažovani, to je sasvim izvesno. Nisu mogli da nam daju više detalja i dobro je da ne ulazimo u previše detalja iz razloga bezbednosti prvo i naših službenika, odnosno državljana, ali ono što je praktično jedna velika zabrinutost i žaljenje zbog toga što se to desilo našim predstavnicima, jer ipak je Srbija u nekom kontinuitetu u Libiji dugo i libijska država, libijski narod i naša država i naš narod imaju apsolutno jedan nivo, visoke nivo saradnje i jedno razumevanje i podrške i to je još jedan razlog da svi nivoji s kojima se razgovaralo tada i ostali ljudi koji su bili koji su učestvovali u pregovorima. U Tripoliju su preneli jedno zajedničko uveravanje da verujemo i da želimo da se to što pre okonča. Hvala što ste bili gost Kronike. Znam da imate mnogo posla. Hvala. Pacijenti Doma zdravlja Zvezdara u toalet ove ustanove odnedavno mogu da uđu samo uz važeću ličnu kartu i našu ekipu dočekalo je neobično obaveštenje na vratima. Ključ kao i svaki drugi. Ipak nije. Bez njega pacijenti u Domu zdravlja Zvezdara ne mogu u toalet. Uprava je odlučila da ih zaključava da bi sprečila paljenje i uništavanje vodokotlića i cevi. Da bi dobili ključ, pacijenti moraju sa važećom ličnom kartom da se jave sestri na šalteru. Tako piše na obaveštenju. Morate da imate ličnu kartu. Molim? Morate da date ličnu kartu. Jeste videli što piše na uputstvu o obaveštenju? Kome ličnu kartu? Sestri. Pa ja sam pitala, oni su mi rekli da verovatno ima neko unutra. Pa to mi zvuči malo glupo, ali trebalo bi. Jer tu ulaze s koje kakvi stvarno, pa čak i narkomani, koliko sam puta ja bila zatekla i videla to. Mora se zaključavati, ne može svaki da ide tamo. Mora se javiti, da uze ključ, pa onda po jedan ulazi. I to je u redu, ali tako? Jes, ja mislim tako, svude je tako. Mora da se zna ko uzme ključ, ko je izašao iz toaleta, da se zna kakve je toalet ostavio. Na obaveštenju piše da je lična karta obavezna, ali proverili smo. Pacijenti ključ dobijaju i bez legitimisanja. I u Domu zdravlja Stari grad godinama pokušavaju da izađu na kraj sa lopovima. Da ne bi svako koristio toalet u prizemlju, zaključan je. Kradu se daske za toalet, kradu se dozeri za sapun. Pre dva meseca su 4 česme ukradene u nizu na četvrtom i petom spratu u toku dežurstva kad je mnogo manje pacijenata i kad su dežurni lekari. Zaključavanjem su i ovde pokušali da reše problem, ali su odustali. Pacijent uđe na šalter po ključ, pa posle zaključa taj toalet, pa ode ključ sa ključem, a pošto imamo i dve kabine u jednoj istom
prostoru, onda se nekad, jednom se desilo da zaključu onog drugog pacijenta koji je bio u drugoj kabini. U Gradskom sekretarijatu za zdravstvo znaju za problem. Sekretarijat za zdravstvo ni grad Beograd kao osnivač primarnih ustanova zdravstvene zaštite nije doneo takvu odluku. U Domu zdravlja Zvezdara direktorka je nas obavestila da pronalazi špriceve, kašike u toaletima i dolazi do krađe opreme koja se nalazi u toaletima. Svi direktori domova zdravlja dobili su od resornog ministarstva dva dopisa, jedan u junu, drugi prošlog meseca. Prvi se odnosi na mere bezbednosti, a drugi na sanitarnu higijenu u objektima. U takvoj situaciji ključ je u nekim domovima zdravlja za sada najbolje rešenje. Evo sada vaših fotografija. Ko je uporniji, vozač ili radnici? Asfaltiranje ide po planu, a vozač parkirao i ne odustaje. Ovu fotografiju nam je poslala Katarina Mandžukić iz Niša. Meštani Kaluđerice se pitaju gde su im kontejneri. Ova raskrsnica postala je ruglo naselja, ali to što nema kontejnera nije opravdanje za nemarne, kaže gledateljka Ljiljana Milovanović koja nam je poslala ovu fotografiju. Vidite broj telefona, vidite e-mail adresu, šaljite nam svoje fotografije i najinteresantnije ćemo objaviti. U Beogradu trenutno 11 stepeni, slede Beogradske vesti. Od 2. do 4. decembra zbog ministarskog saveta OEPS-a za saobraćaj će biti zatvoren u oba smera bulevar Zorana Đinđića, od raskrsnice sa ulicom Španskih boraca do raskrsnice sa ulicom Antifašističke borbe. Na ovoj deonici do subote nije dozvoljeno ni parkiranje. Film Mora da ovo nije sve premijerno će biti prikazan u sredu u centru Sava. To je priča o 23-godišnjem studentu Jovanu Simiću, koji je pre godinu i po organizovao prodaju dresova kako bi pomogao 9-godišnjoj Nađi Novaković. Akciju su podržali mnogi sportisti. Na dve aukcije prikupljeno je 80.000 evra, pa je Nađa, zahvaljujući tome i drugim donacijama, uspešno izlečena na klinici u Nemačkoj. Ne samo da bajke nisu ono što su nekada bile, već i pozorišne predstave sve više podsjećaju na filmove. Doduše, i deca su se promenila, traže više od onoga što mogu da vide u slikovnicama. Kada lepotica trči kroz šumu, glavna glumica u stvari trči u mestu ispred platna, a doživljaj publike je potpuno drugačiji. U sali se osjeća i miris borovine, jer se posebnim osveživačima publika prska sa balkona. Sva scenografija je 3D animirana. Zvuk je i songova i efekata u 7.1 sistemu. Dakle, se čuje se u čitavoj sali kao, malte ne imate osjećaj kao da gledate jedan film sa živim glumcima. Za glumicu Mirku Vasiljević ovo je bilo potpuno novo iskustvo. Ogromna je scena, veliki prostor, to sve je prosto onako glumački rečeno guta na sceni i onda se sve to ubaciti i ove repere gde tačno da staneš, gde da otvoriš, gde da zatvoriš vrata, nije baš najjednostavnije, ali ono, uspeli smo u tome jer kad ima ono volje, vere i kad ima energije da sve može i ja sam se plašala da to stvarno tako izgleda, ali kažu mi da stvarno iz publike deluje da je 3D efekat, što znači da smo radili pravu stvar. U Evropi dečije bajke se gledaju i u zabavnim parkovima. Osim mirisa postoje i efekti vetra, toplog, hladnog. Sedišta mogu da se pomeraju, što pomaže publici da se lakše poistoveti sa glumcima i uživi u radnju. Kod nas, moglo bi se reći, sve je počelo od Bitefa. Pomerila se scena, približila publici. Od prvih dana Bitefa postoji preporuka koju pola u šali, pola u zbilji prepričavaju verni posetioci ove pozorišne manifestacije. Ko ima iskustva, nikada ne seda u prve redove i ne oblači novu garderobu. Bilo je i polivanja vodom, pesak je leteo sa pozornice u publiku, a nekada je i publika bila aktivno uključena u predstavu. Prvi redovi morali su da vuku mokru brodsku užad, na primer. Ali to je tada bila avangarda, pozorište koje bukvalno osjećate. Pozorišta danas, zahvaljujući modernoj tehnologiji, imaju drugačije mogućnosti. Predstave se titluju, za strance, ali i za gluvoneme. Sa brojnim audio-vizualnim efektima i titlom sve više liče na film.
E, da, evo vi sada vidite. Nataša Topalović iz Beograda 3 godine se bavi izradom ukrasa za tortu. Ona je odlučila da svoje umeće pokaže i u Nemačkoj pred ljudima koji ovu veštinu poznaju do detalja. Oni su ocenjali njen rad, ovaj koji vi sada vidite, je vredan zlata. Nataša je gošća Beogradske hronike. Rad je stigao. Nataša, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kad je stigao vaš rad iz Nemačke? Stigao je u subotu. U subotu, dobro. Pa smo mi imali sreće da stigne večeras i u emisiju. I jeste da stigne u komadu. Evo je zlatna medalja. Ja danas sve nešto, zlatna medalja. Ste stvarno dobili pravu zlatnu medalju. Ali ajte da krenemo od početka. Dakle, pobednička figura, pričat ćete nam kako ste je pravili. Podjednako je sigurno teško bilo da je napravite, ali i da je dopremite do Nemačke na takmičenje. Imali ste peh, sami nam ispričajte šta je bilo. Da, imala sam peh. U stvari, figura nije samo njena izrada, cela je trajala 1 mesec dana. Ali tu ide i priprema oko, pošto dobije se tema, na zadatu temu odgovorak. Tema je bila? Tema je bila mitološko biće. Znači, kategorija je dekorativni element. Znači, nije to torta, to je dekorativni element. A tema je bila mitološko biće. I ja, tražići, izučavajući mitologije, gledala sam šta bi moglo da bude nešto što će stajati, odnosno preći tih 1600 km i doći u komadu. Jer to je šećer i definitivno temperatura, promjene u temperaturi, deluju na to da ona, kako se zove, se oštećuje. Kako ste je videli tamo? Šta je falilo? Šta je videla? Šta je se dogodilo? Falilo je, u prvom momentu nisam ja ni ukapirao koliko je to bilo veliko oštećenje, ali ja sam videla, otpao je bio rog, otpalo je njemu deo kolena je falio, njoj deo kose, ovaj deo, ruka je bila odvaljena, noga, i to je bilo onako u prvom momentu. I to se sve dešava veče pre takmičenja? To se sve dešava, da, veče pre takmičenja. Jel tačno da niste spavali? Ne, ne. Moje prijateljice koje su me inače i prijavile na to takmičenje su, ja sam htjela da odustanem jer mi je stvarno bilo previše svega i baš sam pomislila da odustanem. One su me, jel te, nekako pridigle i rekla ajde popravlje, skuvale mi tonu kafe i bodrile me celu noć. Nismo spavale ništa, spakovale smo je u kole i onda smo imali još 2 sata do tog drugog grada gde se održavalo takmičenje. A kako ste držali do tamo? Jeste držali ovako? Ne, sedela je pored mene, ali nisam htjela ni da je pogledam više. Uopšte, toliko mi je bilo, strašno mi je bilo iz razloga što znam da je sveža i da mislim najmanje rupica. E sad, hvala Bogu, nemački autoputevi su fantastični. Ništa joj se nije desilo. Izvadila sam, nisam je čak ni provirila ni kad smo je iznosili iz kola. I kad sam je spustila na sajmu na sto, onda sam se odmakla i vidim da je sve na mestu. Znači, samo sam povukla ruke i rekao, dobro, to je to. Uspela sam na kraju, ali baš je bilo. Znate šta, tamo ste osvojili zlatnu medalju, dakle prvo mesto. Očigledno su svi bili potpuno oduševljeni i ja sam oduševljena. Ali dajte, gledaoci, morate da objasnite gledaocima, meni ste objasnili. Sve što ste vi napravili je potpuno jestivo. I to je sve od šećera. To vam je propozicija takmičenja. Znači, mora da bude jestiva figura, cela, komplet. Tako da sve je jestivo i sve je podložno raznoraznim, znači... Pitala sam vas kako ste boje, to sve jestive boje, je li tako? Jestive boje, da, prah jestive boje i sve je bojeno jestivim bojama. Krljušće slagana 1 mesec dana pincetom jedna po jedna. Je li palo na pamet da nekad odustanete? Ne. Ne? Ne, ja sam bila fokusirana da ću da odem i da ću da uzmem zlato. Znači, znala sam da će svaka ova krljušta me dovede tamo gde hoću. Ali čekajte, a znali ste da će krljušta da vas odvede do zlata? Znala, nisam sumnjala u svoj rad, nego sam sumnjala u druge stvari. Znači, u sam taj prevoz i to je bio jedini problem. I tu sam imala veliki problem i ja sam pokušavala na sve moguće načine da nekako uspem da je njeni gabarit veliki, zbog toga nije mogla da uđe u avion. Koliko teško? Teško je 7 kila. Ali ona ovako odgovara propozicijama. Imali smo sad i specijalno došlo. Da, ovako da odgovara. Znači, 35 visine nije to neka... Nego je ona imala kutiju zbog pakovanja, koja jednostavno nisu dozvoljavali da uđe u avion. Nataša, samo da vas pitam. Imali ste problem nešto i u povratku? U povratku uopšte nisam htjela više da se bavim sa avionom. Vama je veći problem avion nego umetničko delo. Gotovo je, da. Na kraju sam, pošto je osvojila zlato, ostaće kod mene, meni za uspomenu. Rekla sam, ako se nešto i desi, zalepit ću šta bude falilo i ostaće
kod mene kući. Tako dakle, da. Ja moram sada da kažem, vi ste bili kod mene gost pre koliko? Pa pre jedno tri godine. Pre jedno tri godine, a onda ste počeli da se bavite, ste se bavili slikarstvom. Yes. Očigledno vam je umetnost apsolutno jača strana. Šta ste planirali sada dalje? Pa sad imamo i malo nekako da to malo raširimo. Sad imam nameru da se prijavim na još jedan veći sajam. To mi je onako želja, ali moram da sačekam još malo tem? Da porastem. Ne znam. Ne znam ništa i ne znam ni kako ću to da uspem, ali neko ću onda da uspem. A ćete nazovete dok je budete pravili? Pa figuru. Ne smeju da se... Mogu samo kasnije da vam dam slike. Ne sme ništa da izlazi u javnost dok ne izađe na ovaj... Dobro, dobro. Ali ja ću sada da otkrijem gledalcima još jednu tajnu. Poštovani gledalci, Nataša je osvojila zlatnu medalju i napravio ovu fantastičnu figuru, ali da domaćice ne budu tužne, rekla mi da ne zna da napravi to. Nemam pojma. Znači, niko nije savršen, nemojte se ljutiti. Ne. Ovaj... Morala sam, Nataša. Imam drugu podršku za to, za taj donji deo. Tako i treba. Hvala vam. Hvala vam što ste bili moja gošća. Očekujem da nazovete, bar da kažete šta radite dok ne osvojite neku medalju. Da, sad ćemo da vidimo jedna bitnija još svetska na svetskom nivou. Ništa, ne ovako na evropskom suženom. Znači, čekamo vas treći put ovde u studiju. Pa, bio bi red. Hvala vam. Hvala što ste bili moje gošće večeras. A o 19 sati direktan prenos koncerta U grupe iz studija 6 Radio Beograda. Ovim nastupom legendarna U grupa obeležava svoj 45. rođendan i najavljuje veliki beogradski koncert 17. decembra. Naša Nikoleta Dojčinović je u Radio Beogradu. Nikoleta. Slađane, ja se zapravo javljam iz nekadašnje bioskopske dvorane i elitne koncertne dvorane. Elitne jer je ovde uvek bila fenomenalna akustika, a mogu je da prisustvuje samo mali broj ljudi koncertima. Obeležavamo 45 godina U grupe, sa nama je Žika Jelić. Evo fotografija iza nas je 71. upravo iz ovog studija. O čemu se radi? Iz ovog elitnog studija, da. Gde ćemo večeras se predstaviti sa nekim kompozicijama, a ovo iza mene... To je slika iz 1971. godine, kada se u ovom studiju dešavale mnogo lepe stvari. Snimljene su prve kompozicije U grupe, a vrlo brzo, zato što se nakupio jedan određen broj, mogli smo da ih objavimo u vidu vinila, pa onda posle u vidu LP-a. A koja je ovo tačno bila emisija? Ovo je bila emisija Večer uz radio, kultna emisija Nikole Karaklajića, i tu se vidi Nikola Karaklajić sa svojim saradnicima, mladim novinarima, prepoznatljiv je Peca Popović, sedi Zora Modli, a na sredini otprilike fotografije moj brat Dragi, onako kao neki klinac sa gitarom. Ja sam malo levo. Dakle, odavde zapravo počela istorija. 45-godišnja, rok, sve vreme niste prestajali da radite i postojite. Mi, dakle, čestitamo na ovom jubileju od 19 sati na sajtu RTS-a www.rts.rs na radio 202. Možete da gledate uživo od 19 do 20 sati koncert, 12 pesama, među kojima će biti i Mornar, Dunave, od Zlata jabuka, a sve te pesme moćete da čujete i sedam. Premijerno dve nove kompozicije. Sad ne mogu evo stojim tu i još jedna, vidjet ćemo koja je. Hvala vam. Dakle, i 17. decembra u hali sportova od 20.30. Slađana. Hvala Nikoleta i hvala vama, dragi gledalci. Vidimo se ponovo sutra. Doviđenja.